Da te čujem, čestitam. Hvala, hvala. Vratio si se u pravo vreme. Vratili smo se tamo gde nam je mesto. Radnički Pirot je to zaslužio i mislim da smo zasluženo cele sezone odigrali kako treba i zasluženo ovo prvi. Mašinerija! Tako je, mašinerija. Bravo, bravo. Bravo. Bože i bolje. Bože i bolje, bit će.